Veliko mi je zadovoljstvo što smo danas ugostili potpukovnika policije, gospodina Igora Grcića, komandira ronilačke jedinice žandarmerije MUP-a Srbije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Ova specijalna jedinica postoji već dve decenije, je li tako? Sastoji se iz dva voda, nautičkog i ronilačkog voda. Šta su njihovi zadaci zapravo? Tako je, ove godine jedinica proslavlja 20 godina u ovom obliku. Inače, ronilački poslovi se obavljaju znatno duže ministarstvo unutrašnjih poslova tih 20 godina. Što se tiče samog sastava jedinice, ta unutrašnja struktura ne utiče mnogo na zadatke koje zadaci su jedinstveni, znači timovi nastupaju, to su zajednički timovi sastavljeni od ronilaca i od nautičara. Nautičari pružaju podršku u smislu rukovanja čamcima i upravljanja plovilima tokom izvršenja ronilačkih zadataka. Inače, jedinica je namenjena za izvršavanje najsloženijih bezbednostnih zadataka, borbe protiv terorizma, organizovanog kriminala na unutrašnjim vodama i priobalju, zatim ronilačkih zadataka u koje spadaju potraga za nestalim licima, potraga za predmetima krivičnih dela, pronalaženje minsko-eksplozivnih sredstava, njihovo uklanjanje. Ali takođe i obezbeđenje događaja? Takođe i obezbeđenje raznih manifestacija na vodi, sportskih manifestacija, vaši regata. Vaši ronioci su učestvovali u snimanju nekih filmova i serije, je li tako? Takođe smo učestvovali brojnim filmovima i serijama koje su snimane na unutrašnjim vodama kao podrška znači, tim aktivnostima. Sportske manifestacije, radili smo svetska prvenstva u kajaku, kanu, ronilačka prvenstva. A ronite evo i ovde kod nas u Adi, mi sad trenutno gledamo snimke tamo koje smo dobili zahvaljujući pripadnicima ronilačke jedinice žandarmerije Srbije. Eto, šta se nalazi na dnu Ade Ciganlije za sve one koji bi želeli to da znaju, da pogledamo. Tako ono što je važno da kažemo, da. Ovo su snimci od pre par dana. Tako je. Ovde, sa sredine jezera. A recite mi, molim vas, počela je sezona kupanja, važno je da skrenemo pažnju na bezbednost. Šta su vaši savjeti, gde ljudi najčešće greše? Mi kao ministarstvo smo baš jutros preko društvenih mreža pustili jedan apel građanima, znači ponovili smo apel koji smo već početkom juna dali pred početak upališne sezone, danas smo to ponovili, da ponovo apelujemo obzirom da ide serija dana sa ekstremnim temperaturama, gde će verovatno veliki broj građana potražiti rashlađenje na brojnim rekama i jezerima u Srbiji. Ono gde ljudi najčešće greše je korišćenje neuređenih kupališta, odnosno kupališta na kojima ne postoji spasilačka služba. Na prvom mestu, znači, treba da izaberu kupališta gde je kupalište uređeno, tipa kao što je ovde u Beogradu Ada Ciganlija, gde postoji spasilačka služba, znači tačno gde se zna koji je pojas za kupanje, gde postoji služba koja održava taj podvodni deo. Ovde na ovom snimku koji su gledalci imali prilike da vide, koji je snimljen na sredini jezera, negde na 7-8 metara dubine, vidi se ta podvodna trava. Namenski smo taj snimak pustili, jer ta rečna jezerska trava postoji širom Srbije na svim jezerima i rekama. Ona se ne vidi često sa površine, ali je ima na određenoj dubini i ona često zna da bude na tim neuređenim plažama, da bude uzrok mnogih nesreća gde kupači... Se ljudi zapetljaju prosto. Tako, ne samo da se zapetljaju, dovede do panike kad neko oseti malo zakači nogom, dovede, nije najbolji plivač, dovede do panike koja u određenom broju slučajeva ima i nesretan ishod, pogotovo ako se konzumira alkohol, što je druga stavka koju bih naveo kao savet. Pored uređenih kupališta, moramo se ponašati odgovorno, moramo poštovati određena pravila kako bi ta bezbednost bila na zadovoljavajućem nivou. Gospodine Grciću, uskoro ćemo nastaviti razgovor. Mi idemo sada do baze ronilačke žandarmerije Srbije. Tamo je naš Stefan Dorvaljević. Stefane, ronioci se, koliko sam upućena, pripremaju za zaron. Kako to izgleda? Šta im je od opreme potrebno? Tako je, Ivana, iza mojih leđa upravo možete da vidite i poslednje pripreme koje se dešavaju pred sam zaron, kao i obaveznu kontrolu opreme, a nešto više o samoj opremi, kakva je oprema u pitanju, reći će nam moj sagovornik za danas, komandir ronilačkog voda, Marko Mladenović. Marko, hvala vam što govorite za našu emisiju.
ovo je nekada predstavlja vrlo često i vaše radno delo. Tako je. Trenutno je redovna, rekao bih, svakodnevna obuka koja se obavlja ovde u ronilačkoj jedinici. Ovde vidimo jedan sastav ronilačke ekipe koji inače ide i na zadatke u ovom sastavu. Ronioc na sebi ima suvo ronilačko delo. Mi to ronilačko delo koristimo na zadacima da bi sačuvao toplotu tela, da ne bi imao spoljne uticaje hladnoće i zbog upitnog bakteriološkog stanja voda u kojima ronimo. Iz istog tog razloga je i full face maska na licu ronioca. On na sebi još ima džeket, to je balans kompenzator koji pomoću kog održava plovnost pod vodom. Vidite i bocu sa komprimovanim vazduhom, takođe regulatore pomoću kojih diše i na njemu su još peraja pomoću kojih se kreće pod vodom. Kažite mi da vas samo prekinem za kratko, koliko se ova oprema u ovim uslovima danas razlikuje od one koja je, na primer, u toku zime se koristi? Ovo je samo deo opreme koju ronilačka jedinica koristi. U principu uvek se koriste ova suva ronilačka odela, s tim što ćemo zimi obući više pododele. Nadam se da naši gledalci upravo putem te specijalne kamere koja se nalazi na samom ronilačkom odelu imaju priliku sada da vide i kako je pod samom vodom, a pomenuli smo kratko i samu vidljivost. Kažite nam sa kojim izazovima se sve susrećete ispod samog nivoa vode, da li je to samo vidljivost ili postoje još brojni izazovi? Uglavnom, na rekama i jezerima u Srbiji je nulta vidljivost, tako da ronioc praktično ne vidi ništa, a ono što možemo, na što možemo naići pod vodom je nešto na što ne možete ni očekivati da se nađe pod vodom. To mogu biti od školjki automobila, starih šporeta i svašta nešto što ljudi baci pod vodu, tako da ronioc mora biti veoma oprezan. Kreće se po stazi koju prethodno postavimo, to su sistem užadi i tegova koji su na dnu reke, drži se za vodeće uže, kreće se pod vodom i ide rukom ispred sebe da ne bi udario neki od tih predmeta i tako vrši pretragu. Na koji način funkcioniše komunikacija samog ronioca sa ostatkom ronilačkog tima? Ovo fluorescentno uže koje vidite u rukama vođe ronjenja, to je komunikacijono uže ili mi volimo da ga zovemo životno uže. To je osnovna komunikacija između ronioca i vođe ronjenja. Imaju tu ustaljeni signali pomoću kojih se mi razumemo i komuniciramo kada treba da se okrene pod vodom, kada treba da promeni stranu, da li je sve ok, kada je našao predmet koji traži. Takođe imamo i komunikaciju putem mikrofona koju sad ne možete ovde da vidite, gde mogu otvoreno da razgovaraju. Koliko sam upoznat, iza vašeg desnog ramena nalaze se dva potopljena vozila. Koliko vam ona koriste i da li je važno imati takvu praksu? Tako je, tu su dva vozila koje smo mi s namerom potopili ovde kod nas u rukavac, da bi trenirali vađenje tih predmeta iz vode uz pomoć naravno specijalnih liftova koji se pune vazduhom i tako to vozilo koje pronađemo pod vodom podižemo na površinu vode, kasnije dizelicama izlačimo na kopno. Da biste obavljali ovakav poziv, pretpostavljam da je neophodna visoka psihofizička sprema. Prilikom dolaska ovde video sam nekoliko sportskih terena, teretanu na otvorenom, kuhinju. Kažite nam kako izgleda jedan vaš dan. Da, pre svega moram da kažem da bi se neko bavio ovim pozivom, mora jako da voli ronjenje i konkretno ovaj posao kojim se mi bavimo. A kako izgleda naš dan? U principu to su dežurstva. Ako nemamo vanrednih događaja i dešavanja gde se ekipa PAKU ide na zadatak na celoj teritoriji Republike Srbije, dan se odvija tako što momci treniraju, spremaju se za te zadatke. Tu su, pored održavanja fizičke spreme, tu su i ronilački zadaci, takođe ima, to je ronilačka obuka, takođe teorija. Znači, ako nam zatreba neki triatlonac na nekim budućim međunarodnim takmičenjima, verujem da ste kadri da uskočite. Ima i takvih, da. Znači, ništa slatkiši, ništa brza hrana. Ima svega, ali trening je tu da sve to... Teško bi se ja kvalifikovao onda za ovako nešto. Ali ukoliko bude neka obuka na moru, bolje funkcionišem u takvom jednom ambijentu, tako da pozovite me tada, pa verovatno ću se odazvati. Ivana? Stefane, hvala komandiru ronilačkog voda i tebi, bio je to naš Stefan Mrvaljević.
Nastavljamo razgovor sa komandirom Gracićem. Recite nam, evo, čuli smo, ronioci imaju vežbe i na moru. Koliko se generalno ronjenje na moru razlikuje od ronjenja, na primjer, u reci, osim što imamo slučaj sa nultom vidljivošću? Pa ne razlikuje se mnogo, osim što je na moru idealna sredina. Znači, na moru vladaju idealni uslovi u smislu obuke, zato i koristimo more da bismo mogli na morskim uslovima gde je apsolutna vidljivost, gde možemo da vidimo kako je kod ronilaca obučen, možemo da korigujemo neke stvari, što ne možemo ovde u slučajevima, videli ste kakva je vidljivost. Ovo je sad retko dobra vidljivost ovde na Adi u letnjem periodu, inače reke trenutno nije, vidljivost na rekama nije takva, ne znam da li je pušten snimak, pustili smo i snimak iz reke gde je trenutno na Savi kako je. Dakle, ronioci su uglavnom oslanjaju na čulo dodira. Tako je. I tako to je to. A kada je reč o komunikaciji, pominjali smo životno uže u situaciji kad se ne vidi, ali kada je recimo vidljivost dobra u moru, da li imate neke znake kojima se sporazumevate nešto? Ne, znake koje je spomenuo Marko je u slučaju da imam, da dođe do prekida komunikacije, znači koja je kroz to životno uže se znači nalazi komunikacioni kabel. U slučaju da iz bilo kog razloga dođe do prekida komunikacije, znači audio komunikacije, mi prelazimo znači na signalizaciju. I znake koristimo u slučaju kada imamo grupno ronjenje da bi mogli da između više ronilaca kada samostalno rone da se sporazume. Evo, recimo, pomenuli ste konkretno koliko je opasna može da bude trava koja se nalazi na dnu Ade Ciganlije. Dešava se da vrlo dobri plivači često stradaju na reci jer se ponašaju kao da je reč, na primjer, o moru. U čemu je razlika? Pa razlika je u tome što na rekama imamo rečnu struju znači reka je tekuća voda, oni precene svoje sposobnosti, odnosno umanje taj tok reke, smatrajući da je mnogo manji značaj tog toka, da mogu da ga savladaju plivačkom tehnikom. Često bude visoka temperatura, budu pod dejstvom alkohola, precene mogućnosti. Da li postoji neki predmeti za koji mogu da se zakače neka grana dole ili nešto? Sve to može da utiče. Jednostavno dođu u situaciju da od jednog dana gde su trebali da provedu, da se rekreiraju, da dođu da se bore za svoj život. Nažalost, vi uglavnom krećete u potragu za nestalim licima. Međutim, da li se ipak nekada desi da ima situacija sa srećnim krajem, da ipak neko preživi? Pa naravno da ima, ali od strane medija nas uglavnom proprate kada se desi situacija gde mi tragamo za nekim licem kojim je nestalo. Mi redovno obezbeđujemo sportske manifestacije, regate. Evo sad smo obezbeđivali regatu na Drini. Svake godine imamo više lica koje spasemo, koja jednostavno da li padnu sa čamca, da li se kupaju u hladnoj Drini na visokoj temperaturi, isto precene svoje mogućnosti. Znači svake godine imamo brojna spašavanja na sportskim manifestacijama, ali ti događaji budu znatno manje propraćeni nego događaji kada je kraj tragičan. I iz baze u Beogradu na poziv stižete u sve delove Srbije. Stižemo u sve delove, pokrivamo celu teritoriju Srbije. Kad smo se pripremili za ovaj razgovor, meni je bio zanimljiv podatak da je sama oprema koju jedan ronilac nosi teška blizu 50 kilograma. Da li je bilo zainteresovanih žena ikada da se prijave kod vas? Što se tiče žena, trenutno nemamo ronilaca žena, nismo imali od kad postoji jedinica, a moram da kažem da nije bilo ni zainteresovanih slučajeva. Ja se nadam da će se to promeniti u nekoj bližoj budućnosti, a što se opreme tiče, pa ta konfiguracija redovna, ona je na suvom, jeste te težine, međutim u vodi je ta oprema je ipak izbalansirana, može da se koristi, znači nije ta težina, težina je znatno manja pod vodom, inače konfiguracija ide i do 60 kg u zavisnosti za koje zadatke je oprema namenjena. I iskoristio bih ovu priliku da se, obzirom da od kad postoji jedinica, ovog trenutka je u postupak najvećeg opremanja jedinice najnovijom opremom, da se zahvalim ministru Gašiću na podršci koju pruža jedinici, počev od opremanja jedinice i u obukama koje su nam omogućene. Gospodine Grciću, da li vi i dalje ronite? Naravno. A rekreativno? Pa i rekreativno. Gde najviše volite da ronite? Šta vam se najviše dopada? Koje su lokacije za rekreativno? Pa za rekreativno Egipat je ovako kao lokacija
najpristupačnija i što se tiče podvodnog sveta najinteresantnija, obzirom da mi radimo u uslovima gde baš nema mogućnosti da se vidi neki ovako podvodni svet ili vidljivost takva kakva je, to bi bile neke lokacije ovako interesantne. Ovo i Crna Gora, naravno, gde obavljamo ronilačku obuku. Uz dobru psihofizičku pripremu, predznanje, adekvatnu obuku, da li je potrebno još od nečemu da povedemo računa kada se bavimo rekreativnim ronjenjem? Znamo da postoji stanje koje se naziva takozvano, to je reč, ako se ne varam, azotna narkoza. Šta se tada dešava? Postoje više tih stanja u koje može da se zapadne kad se ne poštuju određena pravila. Znači, nabrali ste psihofizička spremnost i dobra obuka i poštovanje apsolutno svih pravila koje važe za ronjenje, isto kao i za kupanje, jer nesreće se uglavnom događaju kad se izlazi iz okvira pravila ponašanja. Gospodine Grciću, mnogo vam hvala na razgovoru i gostovanju u jednom dobrom danu. Hvala i vama na pozivu.